Pri kupovini dečijeg sedišta treba imati na umu da u ovom slučaju ne možemo da se vodimo izrekom ako ne znaš šta je dobro, kupi skupo. Testiranja su pokazala da neka sedišta koja koštaju preko 50.000 dinara nisu bezbedna, da imaju fabričke greške i na kraju su povučena sa tržišta. Sa druge strane, sedišta sa cenom od svega 10.000 dinara dobila su odlične ocene. Jedan od najpouzdanijih načina da proverite da li je dečije sedište koje imate ili želite da kupite bezbedno i dobro jeste da pogledate rezultate testova koje svake godine sprovodi ADAC, Nemački auto-moto savez. Ove godine ADAC je testirao 33 sedišta u simuliranim frontalnim sudarima pri brzini od 64 i bočnim sudarima brzine 50 km/h. 5 sedišta, koja inače mogu da se nađu i na našem tržištu, nisu zadovoljila minimalne kriterijume ADAC-a. Sedište Kidi Guardian Fix Pro, koje se kod nas prodaje po ceni od preko 30.000 dinara, pokazalo se kao loše pri čeonim sudarima. Peg Perego Viaggio Convertibile sa cenom od oko 24.000 dinara pokazalo se kao loše i u bočnim i u čeonim sudarima. Među jeftinijim sedištima, koja se inače najbolje prodaju na našem tržištu, loše su se pokazala sledeća sedišta. Graco Junior Maxi. Stručnjaci ADAC-a su procenili da, osim što se pokazalo loše pri sudarima, ovo sedište ima i loše postavljene vođice za pojas i teško se montira u vozilo. U našim prodavnicama ovo sedište se prodaje po ceni od oko 6.500 dinara. Još jedno Gracovo sedište, Logico L, nije prošlo ADAC-ove testove. Trgovci kod nas ovo sedište prodaju za 10 do 11.000 dinara. Na nekim našim sajtovima možete da pronađete informaciju da su sedišta na naduvavanje dobra alternativa i da je njihov kvalitet unapređen do te mere da zadovoljavaju američke i evropske bezbedonosne mere. ADAC je testirao jedno od sedišta koje se kod nas pominje kao dobro. EasyCare Seat. Diesen Sitz kann man im Internet bestellen. Der Sitz hat eine offizielle Zulassung als Kindersitz. Allerdings ist es so, dass der bei uns sowohl im Frontalaufprall als auch im Seitenaufprall durch den Test gefallen ist. Das heißt, er hat zweimal mangelhaft erhalten und von dem Produkt ist dringend abzuraten. Ni kopče ovog sedišta ne ulivaju poverenje, no one nisu najveći problem. Das Problem bei diesem Sitz ist, dass er überhaupt keinen Seitenaufprallschutz bietet. Das heißt also, der Dummy schlägt ans Fahrzeug. Und beim Frontalaufprall rutscht der Beckengurt hoch in den Bauch, schneidet da in den Bauch, gibt schwerste innere Verletzungen, weil der Beckengurt nicht ordentlich geführt ist und der Sitz viel zu viel nachgibt. Većina testiranih sedišta pokazala se dobrim, ipak jedna grupa je posebno problematična. Die meisten Durchfaller, die meisten mit mangelhaft bewerteten Kindersitze gibt es in der Gruppe für die älteren Kinder. Hier gibt es immer noch einige Produkte, bei denen für ältere Kinder die Rückenstütze abgenommen werden kann oder abgenommen werden muss. Diese Sitze bieten dann keinen Schutz beim Seitenaufprall und solche Sitze fallen bei uns im Test durch. Na našem sajtu možete da vidite rezultate ADAC-ovih testova za 61 dečije sedište od ove i prošle godine. Treba napomenuti da su ADAC-ovi kriterijumi pri testiranju sedišta iznad standarda propisanih direktivom Evropske komisije. Sva sedišta koja su pala na ADAC-ovom ispitu dobila su sertifikat da zadovoljavaju evropske standarde. Nažalost, naši zakoni koji obavezuju upotrebu dečijih sedišta manje su strogi nego u Evropskoj uniji i Sjedinjenim državama. Naš zakon o bezbednosti saobraćaja kaže da dete do 3 godine treba da bude postavljeno u dečijem sedištu. Međutim, evropski propisi, odnosno američki propisi, koje god da uzmemo, dakle savremeni, oni govore da dete dokle god ne prestigne visinu, to je u Americi 1,45 metara, a u evropskim zemljama 1,5 metar. Demir nam je uz pomoć malog Koste pokazao tačno kako pojas može da povredi dete koji je niže od 1,5 metara, a samim tim i zašto ona u zemljama Evropske unije moraju da sede u dečijim sedištima, čak i ako imaju više od 3 godine. Zašto je važno? Evo, ukoliko bi postavili dete, dakle vidite kako pojas dolazi tačno na mesta na koja ne bi smelo da dolazi. U slučaju bilo kakvog kočenja iznenadnog ili bilo kog
događaja u saobraćaju, nezgode ili nešto, znači pojas bi bio taj koji bi imao kontraefekat i povredio dete. Kada smo kostu postavili u dečije sedište, pojas preko grudnog koša stoji pravilno. Iako uz pomoć sedišta detetu poput koste možete da namestite da pojas stoji na pravom mestu, Američko udruženje pedijatara preporučuje da se dete postavi tako da gleda unazad dok god je to moguće, jer vrat deteta nije dovoljno jak da izdrži sile pri sudaru. Kolike su ove sile i šta vrat deteta treba da izdrži, najbolje se vidi na snimcima Adakovih testova.